Dobrodošli na drugi panel koji se održava u okviru 12. festivala međunarodne zelene kulture GreenFest. Ovogodišnje izdanje možete pratiti online putem internet portala festivala www.greenfest.rs i to sve do 15. novembra u 22 časa. Slogan GreenFesta za ovu godinu je klimatska uzbuna i istovremeno to je sjajan uvod za današnji razgovor. Ovu panel diskusiju je podržala delegacija Europske unije kao deo webinara na temu akcija za klimu odmah, a realizuje se kao deo projekta Energija promene u okviru projekta Beogradske otvorene škole Zeleni inkubator uz finansijsku podršku Europske unije i fondacije Friedrich Ebert. Moje ime je Nemanja Milović, ja sam osnivač urednik portala klima101.rs, a naši gosti večera su Ana Đokić, prozumer pionirka i članica energetske zadruge Elektropionir. Dobrodošli, Ana, hvala što ste tu. Hvala. Đorđe Samardžija, klimatski preduzetnik i također član energetske zadruge Elektropionir. Dobrodošli, Đorđe. Hvala. I Slobodan Jerotić, mašinski inženjer i direktor IKP Toplane Šabac. Dobrodošli, Slobodane, hvala što ste tu i što ste došli iz Šapca večeras. Hvala na pozivu. Ovde je također trebalo da bude i Vuk Radmilović sa Tehnološkog metalurškog fakulteta, ali on, nažalost, zbog privatnih obaveza nije mogao da nam se pridruži večeras, ali ja zaista verujem da će biti prilike da čujemo i njegovo mišljenje na ove teme u nekom trenutku u budućnosti. U principu, da ne dužimo previše sa uvodom, mislim da je jasno zašto smo tu. Doneti su novi zakoni nedavno, otvorila se prilika da građani postanu prozjumeri ili kako je to u našem zakonu nazvano kupci, proizvođači električne energije. Interesovanje je veliko, očekivanja su velika, čuli smo čak i da postoje i subvencije koje takođe građanima treba da pomognu u ovome. Tako da smo mi tu da malo porazgovaramo o ovome, da vam predstavimo šta se tu zaista dešava, da vidimo kakva su očekivana građana, šta je realnost i šta je ono što može da se desi zapravo. I nadam se da ćete svi nakon ovog razgovora znati više o temi i da ćete biti spremni da se upustite u sopstveni put prozjumera i da pomognete da krenemo da rešavamo probleme koje imamo u životnoj sredini. Đorđe, ja bih počeo od vas. Hteo bih da vas pitam za početak, eto, trenutno se dešava zapravo nešto bi smo mogli nazvati solarnim bubom, ne samo u Srbiji, to je u Srbiji još nije toliko krenuo, koliko zapravo u svetu se to dešava. Tako da, hteo sam vas da pitam, ako možete da nam opišete ukratko, šta se to desilo u poslednjih 15 godina na tržištu solarne energije konkretno, šta se desilo sa cenama, šta se desilo sa tehnologijom i što je omogućilo u stvari da mi krenemo u ovu brzu ekspanziju koja do pre 15 godina možda nisu ljudi očekivali da će se dešavati ovako brzo kao sad. Da, pa ja mislim da nema osobe na svetu koja nije videla taj čuveni grafik pada cene solarnih panela, da ne govorim sad o solarnim elektranama, nego baš solarnim panelima i solarnim ćelijama, od nekih 74 dolara po vatu 70-ih do nekih 70 centi dolarskih 2010. godine, isto po vatu, znači to je ono 99% otprilike. Ono što je meni u suštini još zanimljiviji slučaj jeste da je isto dramatičan pad cene zabeležen od 2010. do sada. Znači i u zadnjih i poslednjih 10 godina isto imamo tako snažno opadanje cene. Najvažniji nekako, kako kažem, razlog jeste ta ekonomija obima, jer što se više proizvodi, sve su efikasniji, efikasniji procesi, industrija uči i cene se smanjuju. Tu je dosta doprinelo jedna stvar, da kažem, koju možda ljudi čak i nisu ispratili, a to je, na primjer, nemačka energetska tranzicija je početkom ovog veka i u ovoj deceniji, znači Nemačka značajno finansira i subvencioniše solarnu energiju i u suštini te subvencije iz Nemačke su u stvari pomogle da se kineske firme u stvari snize cene i da praktično na taj način u stvari dovedu do opadanja cena u celom svetu. Ono što mislim da tu oko cena i daljeg opadanja, mislim da solar nije dao poslednju reč, jer imamo i nove generacije solarnih ćelija, novi materijali se koriste, koji bi trebali da, na primer, ove sadašnje ćelije su sve praktično od silicijuma, koje je jako energetski, opet intenzivno ga je proizvoditi. Na kraju solarne ćelije, naravno, i solarna energija ima mnogo manji
taj ekološki i energetski otisak nego bilo koja druga energija, ali znači može da ide još bolje i još manje energije da se troši za solar. Tu je taj jedan sad potpuno nova tehnologija i novi mineral koji je pronađen, perovskajt ili kako već, znači koji u suštini najzastupljeniji mineral na planeti i sad smo u stvari pronalaze u stvari naučnici način kako da njega koriste, jer tu je sa pričom oko efikasnosti najvažnija stvar jeste da se pronađu takvi materijali koji će iskoristiti što veći opseg sunčevog spektra. I u zavisnosti od toga koji deo sunčevog spektra koriste, ti paneli mogu da budu efikasniji. Neka sadašnja, da kažem, prosekna na tržištu je oko 20% efikasnosti za ove polikristalne ili monokristalne panele, a perovskajt obećava, da kažem, i preko 30% i nešto. Tako da, taj moment i, da kažem, sve što više i više, opet i solar možemo posmatramo i kao eksponencijalnu tehnologiju, znači sve što ga više i više bude, sve će biti jeftinije proizvoditi nove solarne panele, jer će energija biti jeftinija. Da. Mislim, to je ono, hvala puno, Đorđe, na ovom sažetom prikazu nečega što je zaista revolucijana zapravo promjena koja se desila u poslednjim godinama. I ono što je tu meni uvijek zanimljivo, to je da smo mi kada pogledamo koliko ima solara trenutno na svetu, a koliko očekujemo da će ga biti u narednih 20-30 godina, mi shvatamo koliko mi još imamo prostora da unapredimo te procese ekonomije obima i ta dupliranja, taj Wrightov zakon koji se isto pominje i tako dalje. Slobodane, ja sam vas hteo da pitam, sad pošto smo čuli otkud to da je solar postao toliko dostupan svima, i onda smo došli do jedne nove reči koju su skovali na engleskom jeziku, to je reč prosumer ili na srpskom kupac-proizvođač. Ako možete malo da nam približite šta zapravo znači termin kupac-proizvođač, šta znači kada neko to postane i koje opcije su sada otvorene donošenjem ovog novog zakona za građane u Srbiji da se upuste u tu priču? Zakon je donet krajem aprila, odnosno početkom maja ove godine, zakon o obnovljivim izvorima energije i u njemu se nalazi ovaj termin proizvođač kupac ili prosumer na engleskom. To su građani, odnosno domaćinstva, čija je zgrade, odnosno čije električne instalacije su priključene na javnu elektromrežu, ali koji na svojim krovovima imaju fotonaponske panele koje proizvode električnu energiju. Oni imaju neke ograničenja, instalisana snaga tih panela ne može da bude veća nego što je dozvoljena snaga, odnosno ono što nam je snabdevač elektroprivrede dozvolila. Zatim moraju da imaju dvosmerno brojilo, jer u nekim momentima električna energija koja se ne potroši u samom zgradi i u domaćinstvu, ona će ići u elektromrežu. I postoji znači način kako se obračunava ta proizvedena električna energija. Za građane, odnosno prosumere, važi metod obračuna takozvani neto metering, neto merenje. To znači da ono što, kada ta električna instalacija, odnosno taj fotonaponski sistem proizvodi neku električnu energiju, zavisi od instalisane snage, električna energija se delimično troši u domaćinstvu za rad uređaja, ili električna energija, ako ima u višku, ona se onda šalje u mrežu. Ta elektromreža u stvari služi kao skladište, ona čuva. Znači nisu nam potrebne nikakve baterije, nego prosto električna javna mreža preuzima višak proizvedene električne energije i ona se tu skladište i onda kad je nama potrebno, ona se vraća nas. I tu dolazimo do tih obračuna. Na kraju meseca se vrši obračun. Ona električna energija koja je predata u mreži, ako se nije vratila, ona se prenosi za sledeći mesec, a sumira se koliko je energije proizvedeno, koliko je energije preuzeto u mreži i neko tu fakturiše. Fakturiše u stvari snabdevač, ako je on dao više energije. Obračunski period počinje 1. aprila tekuće godine i završa se 31. marta naredne godine, što znači ako počinje 1. aprila, dane su sve duže i duže, ima više svetlosti, sunce nije bitno, bitne svetlosti, ima više svetlosti, što znači da postoji mogućnost u teoretskom gledanju da postoje viškovi energije koji se proizvode u tim letnjim mesecima i onda se oni deponuju i čuvaju se za zimu, onda se u toku zime preuzimaju nazad. Specifično cele priče je u tome što ako ste proizvedili više energije nego što ste preuzeli u tom godišnjem obračunskom periodu, tu energiju ćete pokloniti
proizvođaču, odnosno snabdevaču. Znači, nemate nikakve koristi od toga. Znači, kada se podvuče crta na tih godinu dana, ako smo proizveli više nego što smo potrošili, ne dobijemo ništa. Prosto ne dobijemo ništa. I zato je jako bitno kad se vrši dimenzionisane sisteme, da sistem bude tako dimenzionisan da on proizvede do te granice potrošnje, znači manje. Ako proizvede manje, on će se brže isplatiti. Idealna varijanta da proizvede tačno onoliko energije koliko smo potrošili u toku godine. Međutim, ipak nešto se plaća. Plaća se za svu energiju koja se vrati u sistem, bez obzira da li smo mi nju pozajmili ili nismo pozajmili, plaćate akcize, plaćate PDV, plaćate neko balansiranje mreže, neke troškove balansiranja mreže. Pored toga plaćate i one neke troškove koje inače, čim postoji mreža, kao što su trošak snabdevača, kao što su takse koje imate, znači ono što zovemo fiksni troškovi u računu. Tako da, prosto uvek neki trošak postoji, znači mi trošak ne možemo potpuno da eliminišemo, mora da postoji. I postoji još jedna opcija vezana za stambene zgrade, gde postoji članovi stambene zajednice, oni takođe mogu da budu prozjumeri, ali na način da neki, cela stambena zajednica, svi članovi ili neki članovi stambene zajednice, uz dopuštenje ostali koji to neće da učestvuju, mogu da postave na krov fotonaponske sisteme i oni će se isto tretirati kao prozjumeri pod istim ovim okolnostima. Da, ne mogu da instaliraju više nego što je dozvoljena snaga i da ne mogu da proizvode viškove. Jer koncept priče je uštede. Ovo nije biznis. Znači, ne radi se o tome će građani da zarađuju neki novac i da prave novac, već da prosto prave neke uštede koje su njima u korist. I sad ovako, kažem, u statistici kaže da je negdje između 400 i 500 kWh mesečno, prosječno neko potrošnje u domaćinstvu, što znači da na godišnjem nivou to je negdje oko 5-6 hiljada kWh. Znači, naša podneblje, geografija dozvoljava da instalisana snaga, da postrojenje se instalisano snagom radi 1000 sati godišnje. Više manje, to znači da za jedno prosječno domaćinstvo treba 5 do 6 kilovata instalisane snage. I sad to generiše neke uštede, 350-400 evra, mislim, sad to možemo da, kako da kažemo o tome, da malo razgovaramo, ali objektivno, znači, ipak je to relativno dug period povraćaja. Međutim, to je u sadašnjem, u ovom momentu. S obzirom da onaj ko bude imao sreće da aplicira za ove subvencije koje daje ministarstvo, on će dobiti vjerojatno 50% troškova nazad i njemu će taj period povraćaja biti skraćen na 7, recimo, ili 8 godina. Ali cena struje će da raste. Znači, nekih narednih godina ovaj period će biti mnogo kraći, sve zavisno od toga koliko cena struje bude rasla, znači onda će se brže vraćati novac koji smo uložili. To je koncept prozjumera generalno onako kako je zamišljeno i zakon. Zakon je dobar, napravljen je, ali ima nekih bagova u cijelom zakonu i nadam se da će to vremenom u hodu se ti bagovi ispravljati i da ćemo doći do nekog zakona koji je bolji nego ovaj sadašnji zakon i koji će potpuno zadovoljiti sve potrebe građana. Da ćemo u hodu učiti. Hvala puno. Mislim da smo sada uspeli da ljudima približimo zapravo šta su to prozjumeri, pošto pomenuli ste vi i pričali smo dok se još nismo uključili da često postoje možda i neka nerealna očekivanja građana koji očekuju to neke stvari koje nisu u ovom trenutku moguće, pa da ovako imaju bolji utisak. A ja sam hteo, Đorđe, vas da pitam, pričali smo o prozjumerima, ali to nije jedini način da se građani uključe u proizvodnju čiste električne energije. Pored toga postoji koncept energetske zadruge. Da li biste mogli da nam malo više približite koncept energetske zadruge i da li su ovi novi zakoni koji su doneti nešto promenili na tom polju? Da li sada građani Srbije mogu da se udružuju u zadruge kao što je to moguće u državama Evropske unije? Da, pa kod nas u Srbiji koncept energetske zadruge je relativno nova stvar i mi od 2019. imamo dve energetske zadruge, jedna je Sunčani krov iz Šapca i druga je Elektropionir iz koje smo Ana i ja. I tu je, kako kažem, cela istorija u Srbiji zadrugarstva traje jako dugo. I s te strane, jedina nova stvar sa energetskim zadrugama jeste što umesto poljoprivrednih proizvoda, na primer, energetske zadruge će proizvoditi kilovat sate i prodavati na tržište. Tako da, zadruge sada, energetske zadruge, su osnovane po zakonu o zadrugama iz 2015. godine. I taj zakon ima listu svih mogućih tipova zadruge, međutim, energetska zadruga nije na toj listi kao jedan od mogućih tipova, međutim, nije zabranjeno. Tako da, taj moment oko zakona sigurno da bi mogao da bude povoljniji u smislu da je zakon tretirao
dodatno energetske zadruge. Novi zakon iz 2021. U proleće koji je donet, zakon o korišćenju obnovljivih izvora energije, on prepoznaje energetske zajednice. I tu još uvek, da kažem, ima razlika između ta dva koncepta. Jedan od, po meni, osnovnih jeste da se za energetske zajednice još uvek ne znamo da li one mogu da posluju sa profitom ili ne. Zadruga je, kao da kažem, ona je osnovana po zakonu o zadrugama, koji definiše najviše nekako tu unutrašnju strukturu, posebno upravljačku strukturu, ali ona prema trećim licima posluje kao kompanija. Energetska zajednica je druga vrsta entiteta i u zadruzi, kad sam već sad pomenuo ovo upravljanje, šta je u stvari najbolja stvar, verovatno, jeste da članovi zadruge upravljaju zadrugom zajednički i bez obzira koliki neko ima ulog u toj zadruzi, uvek je jedan zadrugar i jedan glas. Znači, nije kao kod kompanije gde neko ima 51% akcije i im praktično može da odlučuje sam. Ovde je bar taj deo oko upravljanja zadrugom je drugačiji, znači jedan zadrugar i jedan glas, i to donosi dosta, da kažem, prava zadrugarima, ali s druge strane i obaveze, jer morate da se brinete o svojoj zadruzi i da razmišljate kako ona dalje napreduje. Energetske zajednice, onako kako je definisao naš zakon i u suštini kako je definisano u Evropi, one bi trebalo da budu kao, po meni, to neko deluje najviše kao na neke nevladine organizacije, udruženja građana, gde se u stvari okupe i pravna lica i fizička, znači s te strane tu nema ograničenja, kod zadruga mogu samo fizička lica, znači za zajednice mogu pravna i fizička lica i da proizvode energiju za svoje potrebe. I to onda uslovljava i neke zahteve, poput da oni moraju da budu lokacijski blizu, jer proizvodnja energije na tom mestu i da je troše na tom mestu. Tako da, po mom mišljenju, mislim da je moglo još malo tu da se uređuje, ali vidjet ćemo možda će biti još i neki pravilnici ili ovo što je Slobodan rekao u hodu, otkrivat ćemo neke stvari koje mogu da se unaprede. Da, ali ako sam ja dobro razumeo, ono što je zapravo distinkcija u odnosu na prozjumere i na zadruge, što zadruge zapravo prave svoje sobstvene male elektrane koje služe za zaradu i zapravo za profit. Sad, kad se to prevede, ponovno neko može da kaže da na taj način štedite na svom računu za struju, ali u principu to je vid udruživanja radi ostvarivanja neke dobiti. Tako je, to je jedna od opcija. Druga opcija je i jedan, da kažemo, ono od početnih razloga zašto je, na primjer, naša zadruga Elektropionir formirana, jeste da vi ako ste domaćinstvo ili fizičko lice i imate solarne panele na krovu, ako proizvodite više, ne možete da je prodajete, zato što fizičko lice, odnosno domaćinstvo, trenutno u Srbiji ne može da izda fakturu. I zadruga je jedan od načina kako više ljudi može da se udruži, da svoje viškove prodaje, praktično preko zadruge prodaje na tržištu. Jasno, jasno. I to je sad taj moment gde sam rekao poljoprivredne zadruge gde članovi ili kooperanti donose poljoprivredne proizvode pa ih zadruga šalje. Ovde je slučaj da domaćinstva donose kilovat sate i onda oni idu dalje. Pa mislim, da, zato je baš i odgovarajuća taj termin zadruga, a ne zajednica, zato što je mnogo bliže ovom konceptu koji je ipak ljudima poznat. Super, znači vidimo zapravo da se ti koncepti ipak i na neki način dopunjuju kada govorimo o prozjumerima i o zadrugama. Ana, ja sam vas teo da pitam, ja se sjećam da sam čitao, to je sad već davno, prošlo je nekoliko godina, a mislim da je bila jedna internet emisija zapravo o vašem putu ka tome da postavite solarne panele na sopstveni krov i da krenete, dok još u Srbiji nije postalo toliko mogućnosti, nije bilo toliko popularno, ajde da kažemo, sve ovo što se dešava. Tako da sam vas htio da pitam, ako možete malo da približite gledalcima, šta građani koji žele da postave solarnu elektranu na svoj krov, šta se oni treba da znaju, od čega treba da se krene, kako izgleda projekat, o čemu se treba da zmišlja, jednostavno, ukratko naravno, ali neki, da kažem, neki iz vašeg iskustva, na šta bi neko trebalo da obrati pažnju? Pa situacija je danas mnogo drugačija, odnosno nadam se da će uskoro biti mnogo drugačija od one koja je bila pre nekoliko godina. Ja sam 2016.
godine, odnosno moje domaćinstvo 2016. godine prvi put pokušalo da registruje elektranu i upravo ovo o čemu Đorđe priča, prepreke za domaćinstvo u stvari da postanu proizvođači u tom trenutku su bile neverovatne od toga da je tražena tehnologija, dodatna tehnologija, na primjer trofazno brojilo za vrlo malu elektranu, promjena mernog mesta, da je neko pravno lice, a ne domaćinstvo. Znači sve to je sputavalo u stvari domaćinstvo da postanu proizvođači energije i ono što je tada nedostajalo u stvari bilo kakva neka vrsta uputstva ili neka informacija za obične građane šta je to, kako u stvari mogu da postanu proizvođači, odnosno sada kupci proizvođači. Sada je sva sreća, ta situacija se promenila i imamo novi zakon i u stvari uprošćavaju dosta taj čitav proces. Međutim, ja moram da kažem da ja, na primjer, sa svojim domaćinstvom još treba da prođem kroz taj proces i ne znam tačno iznutra kako to izgleda, ali ono što mogu da kažem da su sada neka tri osnovna koraka kroz koje je potrebno proći. To je prvo i osnovno što ljudi trebaju da razmisle kada ulaze u ovu priču je šta u stvari žele da postignu. Šta je ono što žele da postignu postavljanje solarnih panela na svoj krov, koliko od svoje potrošnje žele da pokriju i u stvari moraju jako dobro da poznaju svoju potrošnju. Zato što, kao što je Slobodan rekao na početku, ukoliko proizvodite više nego što vam je potrebno, to se sve besplatno predaje dalje u mrežu, a kasnije u nekom trenutku u stvari neto merenje koje je sada podsticajna mera za postavljanje solara i trajeće neke dve godine, prve dve godine, će u jednom trenutku se promeniti i imat ćemo neto obračun gde će u stvari nećemo se prebijati, da kažem, jedan na jedan taj naš kilovat sa onim koji preuzimamo iz mreže, nego će se on, nego ćemo mi od njega prodavati, a ta naša cena će uvek biti niža od onoga što nama se nudi sa tržišta, da kažem. I negde procena da to negde oko 60% će biti cena naše energije u odnosu na onu koju kupujemo. Tako da je sada odmah u startu stvari jako bitno to dimenzionisati na pravi način i ne postavljati prevelike elektrane za ono što je nemoguće u stvari koristiti na licu mesta. Sad ti neki koraci koji su predviđeni ovom procedurom i u stvari prvi korak je gde kupac, proizvođač samostalno donosi odluke, odnosno traži izvođača koji će uraditi tu i projekat elektrane i izvesti elektranu. I deo toga je i neka mala, u stvari više to se ne zove, više nije građevinska dozvola, nego je neka vrsta dozvole za kao rekonstrukcija stana, na primjer, tog tipa. Međutim, i dalje neka vrsta projekta potrebna i potrebno lice koje će promeniti brojilo u dvosmerno. Što znači da će to brojilo moći da meri i tu proizvodnju. I jedna od stvari koji kada ljudi prave neku računicu, obično zaboravljaju je da je ta cena u stvari tog dvosmernog brojila koja se traži nama kao kupcima, proizvođačima, domaćinstvima, da ga mi kupimo, investiramo u njega, a onda ga u stvari elektrodistribucija preuzima od nas. I to znači mi u stvari to brojilo poklanjamo. I ono košta, po neka procena je da ono košta 400 evra. Znači to je na primjer, elektranu od 2 kW, kao što je ova koju smo mi postavili na krov, koja košta sada, tada je koštala 3000 evra, sada košta manje, negde oko 2000, znači plus dodatnih 400 evra. Znači to nije nezanemariva, da kažem, cifra na jednu tako malu elektranu. Sljedeći korak je kada znači, se to sve pripremi, u stvari propisano je tom uredbom koja je deo zakona o korišćenju obnovljivih izvora energije je definisana skraćena procedura i tada se obraćate u stvari elektrodistribuciju. Uglavnom to radi firma koja vam postavlja u stvari solarne panele i tražite priključenje na elektrodistributivnu mrežu. I onda kada se to desi, se sklapa ugovor sa Elektroprivredom Srbije, snabdevanje, sklapa se ugovor o neto merenju. I kada je taj ugovor sklopljen, u stvari posle 5 dana je rok, onda možete da budete povezani na mrežu i onda postajete kupac-proizvođač. A, ok, sad smo čuli kako to izgleda sa ove zakonodavne procedure, a šta treba da znaju ljudi što se tiče nekih tehničkih momenata? Kakvi su krovovi odgovarajući, koliko je tu potrebno nekih pripremnih radova uraditi?
ne znam, u Srbiji je poznato da najveća kletva koju neko može da vam kaže je da imaš majstora i da oni budu tu po 3-4 meseca, to sve kurs produži, bude duže i tako dalje. Pa sam taj proces... Bez uvrede majstorima, naravno, ali jednostavno tako nekako se uvijek iskomplikuje svašta nešto. Kako sa te strane izgleda cijel taj proces? Eto, čisto da ljudi i tu znaju. Sa te strane izgleda mnogo, mnogo jednostavnije nego sve ovo što se tiče procedure. U principu elektrana je postavljena za jedan dan. Na kosim krovovima je idealan ugao 35 stepeni, to naravno može da se postigne i na ravnim krovima gde se postavlja neka podkonstrukcija koja nosi te panele. I ugao u stvari ne definiše, u stvari ne menja mnogo, da kažem, proizvodnju. Naprimjer, na našem krovu je ugao 25 stepeni i ne pravim neku veliku razliku u odnosu na ovaj 35. Orijentacija ka jugu je naravno idealna, ali moguće su i druge, svakako ne prema severu. Mada postoje neke priče i u stvari da se sada pripremaju i solarni paneli koji će biti moguće da se orijentišu prema severu. Tako da izgleda tehnologiju će stvari i to premostiti. Naprimjer, na krovu sa crepom, kao što kod nas, postoji u stvari jako jednostavan sistem konstrukcije koja se zakači na same ove crepove i na tu podkonstrukciju, tako da je vrlo jednostavno u stvari to uraditi. Odlično. Znači, sa te tehničke strane su stvari u velikoj meri rešene. Tehnička strana je razrađena u potpunosti, pravna je mnogo više komplikovana. Super, dobro. Eto, nadam se da smo barem sad krenuli i u rešavanje ove druge strane cele te priče, pa da će vremenom i tu biti stvari bolje. Slobodane, vas te ja pitam, s obzirom na to da vi dolazite iz javno-komunalnog preduzeća Toplane Šabac, često se priča, kad pričamo o solaru, uvek pričamo pretežno, ja bih rekao, o proizvodnji električne energije, ali mislim da je važno da pomenemo i da solar se može koristiti za proizvodnju toplotne energije. Da li možete da nam ispričate malo kakav je potencijal za to u Srbiji i šta bi ljudi trebalo da znaju? Naravno, od toga smo mi počeli. Proizvodnja toplotne energije, odnosno zagrevanje sanitarne vode, je bila preteča ovih fotonaponskih sistema. Paneli su malo različiti, zato što ovdje električna energija se proizvodi na osnovu fotoefekta, imate sunce, vam je potrebno drugačiji taj deo spektra koji zagreva radni fluid koji teče kroz solarni panel. To je najčešće antifriz ili neka mešavina antifrizi vode. Znači, koristi se zagrevanje sanitarne vode za pranje ruku, za umivanje, tuširanje. Koristi se i za domaćinstvo, postoje mašine za pranje suđa, mašine za pranje veša, koji nemaju električne grejače, nego upravo koriste tu toplu vodu koja se zagreva u solarnim panelima, ali mogu da se koriste i za podušku za zagrevanje zgrada. Međutim, to je sad potrebno da sama zgrada bude u nekom energetskom razredu BA, čak što je najpoželjnije, da troši jako malu količinu energije, ali da postoji veći broj solarnih tih panela na kući. I onda je to moguće da, to su kuće koje otprilike troše 20, 30, do maksimum 40 kWh po kvadratnom metru godišnje toplotne energije. Takve kuće mogu da se greju. I to se radi u prelaznom periodu, znači oktobar mesec, novembar mesec, eventualno neki početak decembra, koji je relativno pogodan za tako nešto, april i mart mesec. Međutim, u januaru mesecu već je problem, zato što su ipak niže temperature i onda je potrebno da imate neku drugu način, drugi proizvodnje energije koji će pokrivati te energetske pikove. Inače, smatra se da je 40 do 50 litara po čoveku dovoljno sanitarne vode u toku dana, znači neko tročlano, četvoročlano domaćinstvo, njima je potrebno 2 kvadratna metra tih panela, termal solar panela i negde neki rezervar 250 do 200 litara sanitarne vode, ili toliko je potrike potrošnje u toku dana, neki akumulator. Što se tiče prinose, negde u januaru mesecu je 0,9 do 1 kWh po kvadratnom metru prinos te solarne energije, odnosno toplote i solarnih panela, dok recimo u juli, avgust, to je negde 5,6 kWh po kvadratnom metru. Oni imaju veći stepen korisnosti, efikasnost je negde oko 60%. I imate problem u suštini u zimskom periodu, nemate dovoljno količine energije, u letnim periodu imate problem ako ne možete potrošiti tu količinu vode, možete doći u situaciju da dođe do stagnacije, odnosno do pregrevanja radnog fluida, tad se radni fluid uništava i morate ga zameniti. I s druge strane, postoje neka tehnička rešenja, ali kod nas se svedu na to da bacite neku količinu energije koju ne možete da iskoristite.
Međutim, taj efekat, postoji tehničko rešenje koje taj efekat rešavaju, tako što se hladi te palete sa donje strane. E sad, kod solarnih panela, čuli smo pre Đorđe, znači oni imaju problem, u toku fotonaponski paneli imaju problem, tako što kako krene dan, oni se pregrevaju i pada im stepen korisnosti, neki 20-27%, padne na 12-13%, ali ako se hlade sa donje strane, onda njima taj se zadržava stepen korisnosti, pa se dodaje sa donje strane jedan deo, koji praktično služi tome da taj panel istovremeno proizvodi i električnu energiju, ali proizvodi i toplotnu energiju koju možete koristiti u domaćinstvu. Znači, to je jedan klasičan kogeneracioni ciklus. Solarni paneli mogu da se koristi u daljinskom grejanju. Znači, imamo jedan primjer u Pančevu, gde je instalirano 500 kW termosolar sistema za zagrevanje sanitarne vode koja se koristi u nekim zgradama gde ne postoje bojleri u svakom stanu pojedinačno. I to je dobar primjer kod nas, ali recimo to je uobičajeno u severnim zemljama. Ja sam imao prilike da vidim u Minhenu jedno takvo postrojenje gde su postavljeni solarni paneli na krovovima jednog bloka zgrada, a onda postoji jedan veliki rezervoar koji je pokriven zemljom i gde se tu viškovi te toplotne energije koje se proizvede akumuliraju. A onda se koriste u toku godine dok to temperatura dozvoljava na taj jedan prost način, a zatim se koristi toplotna pumpa da se potpuno skine, da se izvadi sva energija iz toga. U Danskoj sam imao prilike da vidim ogromne bazene sa hiljadama i hiljadama kubnih metara vode, gde se preko na hektarima postavljaju solarni paneli i onda se na isti način voda zagreva, pa se zatim koristi u sistemu daljinskog grejanja. A kakav je potencijal za to, da li ima prostora da se to u Srbiji primeni više? Da li to može biti jedan deo rešenja za probleme koje imamo u našoj zemlji? Postoji kako da ne, pogotovo tamo, evo kažem, gradovi koji imaju daljinska grejanja, koja već imaju sisteme za zagrejanje sanitarne vode, kao što je Beograd, Novi Sad, evo i Pančevo, znači tamo i treba već više vode. Znači tu jeste, vrlo lako je takve sisteme instalirati. Međutim, u drugim je problem, znači u drugim realno postoji problem, te investicije nisu ni malo naivne, znači ipak tu treba puno novca i pitanje da li daljinski sistemi kako tu mogu da reše. Međutim, ajde se sad vratimo ponovo na ove prezjumere. Prezjumeri, znači ako proizvodimo električnu energiju u stanu, grejemo sa toplotnom pumpom, vazduh, voda ili voda, onda svu tu električnu energiju koju koristimo možemo da iskoristimo za toplotnu pumpu i da praktično u kombinaciji solarni paneli i toplotna pumpa grejemo kuću praktično bez ikakvih troškova. Posle tih 4-5 godina, koliko se potrebno se novac vrati, mi dalje imamo sledeće 15-20 godina besplatno grejanje. Tu je sad ta kombinacija gde možemo da iskoristimo tu priču o prozjumerima i o neto merenju i tako dalje, da na neki način smanjimo troškove. Isti je princip ako imate invertore, tako da te klime koje imate, što je onaj ko troši električnu energiju za rad kompresora, vi u suštini onda to možete da uradite, postavite solarne panele, pod uslovom naravno da imate dovoljno krova i da možete da proizvedete dovoljno količine energije koliko kompresor proizvede. I onda ćete svu električnu energiju koju je potrebno za rad kompresora dobiti solarni panel fotonaponski sistema i onda ćete grejati kuću na taj način. Znači, ne direktno strujom, nego preko toplotne pumpe. Međutim, s druge strane, ja sam često, kako kažem, mene malo iritira, kad ljudi kažu grejanje na invertore je besplatno, jeftino, pa jeftino je zato što struja jeftino se dobija iz crna, iz uglja se dobija struja, što je katastrofalno, ali u svaki takav sistem i svaki invertor, taj koji ga je kupio, treba kupi solarni fotonaponski panel pa proizvodi zelenu energiju, pa da tu zelenu energiju koriste toplu pumpu, pa onda treba da kaže, evo ja sam taj koji sam doprinao nešto da se ovo sve, kako se zove, bude efikasno, da bude jeftino, ali da bude i zelena energija i da ne zagađujem sredinu u kojoj živim. Ja iskreno, nakon svega ovo što ste ispričali, shvatam koliko zapravo će biti posla na edukaciji građana i institucija, isto verovatno, kako da se sve ove prilike i mogućnosti koje smo sada dobili, zahvaljujući i što razvoju tehnologije, što promenama na tržištu, što ovim novim propisima, da se iskoriste najbolji način da to ne bude neka propuštena prilika. Upomenuli ste, Slobodane, i dok ste govorili primjere nekih drugih zemalja, ja sam hteo da pitam Anu, Ana, vi imate iskustvo iz Holandije, je li tako? Hteo sam pitam kako izgleda učešće građana u proizvodnji struje u Holandiji? Kako su njihove iskustva? Može to bude neki primer dobre prakse koji nama može ovde da pokaže šta bi nekad Srbija ako uradi stvari kako treba moglo da bude? Pa može svakako. U Holandiji su ljudi uključeni na različite načine u proizvodnju električne energije. Naravno, kao prozjumeri, gde je ta čitava procedura kako se postaje prozjumer jako jednostavna.
čak mnogo jednostavnije od ovoga što naš zakon sada nudi. Vi, na primjer, solarne panele možete da kupite u IKEA kao paket, kao nameštaj koji kupujete u IKEA. Dođete kući, postavite samostalno na krov, ne treba nikakav instalater, imate uputstvo kako se to radi. Morate da pratite određene uslove kako se postavlja na krov. Znači, na primjer, na ravnim krovima instalacija mora da bude postavljena neko metar i pol ili tako nešto od ivice krova. Na ovim kosim krovima, u ravni krova, ne treba nikakva građevinska dozvola. I onda kada to povežete, priključite se na brojilo koje vam je promenjeno o trošku distributera i odete na website gde ukucate određenu adresu, sad sam zaboravila koja je tačno, i tamo se prijavite kao proizvođač, kao prozjumer, upišete svoju adresu, upišete svoje brojilo i kolika je snaga elektrane. I ukoliko ne dobijete nikakav odgovor, znači da ste priključeni. I to je to. Znači, bukvalno je moguće obaviti za jedan dan celu priču. Tako da je to nešto što nam pokazuje da u stvari da može i dosta jednostavnije od ovoga kako je sada to kod nas izgleda. E sada je interesantna ova druga strana, znači zajedničko organizovanje. Energetske zadruge u Holandiji postoje, da kažem, možda neke dve vrste. Postoje i po tipovima proizvodnje energije različite. Postoje velike vetroelektrane koje su u rukama građana. Ja mislim da je to i bila i pre možda 10 godina i prva vrsta organizovanja za koju ja lično znam. I znam da smo mi učestvovali sa nekih 10 evra, na primjer, u snimanju jedne od tih zadruga. Međutim, ono što je interesantno kako one funkcionišu u gradovima. Na primjer, u Rotterdamu postoji nekoliko, već desetina energetskih zadruga koje su sada i objedinjene i funkcionišu pod jednom zajedničkom kapom. I ono što je moguće je da država, odnosno grad, nudi lokacije građanima da se zajednički, znači, organizuje i da postavljaju solarne elektrane uglavnom na objektima javnih institucija, škola, obdaništa, gradske uprave, šta već, šta god oni nađu kao sportskih dvorana i tako dalje. I to je interesantno za ljude koji ili nemaju svoj krov da postave solarne panele ili nemaju dovoljno krova ili žele još na neki drugi dodatni način da učestvuju. U stvari, na taj način zadruge su interesantne, pošto one članovi postaju prozjumeri. Znači, oni tu proizvedenu energiju na jednoj lokaciji koriste kod sebe kući, odnosno prebija se po ovom istom principu kao kupci i proizvođači, ali to nije na njihovom ličnom krovu. I tu onda zadruga u stvari postaje jako interesantna. A drugi, da kažem, možda čak jedan ambiciozniji nivo, gde zadruge u stvari nude dodatne neke energetske servise. Tako, na primjer, postoje jedno malo mesto koje se organizovalo tako da su napravili svoju veliku bateriju i oni u stvari vrše na neki način, pomažu u stvari u stabilizaciji mreže u trenucima kada je to potrebno i onda, na primjer, stopiraju proizvodnju energije ili povećavaju proizvodnju, odnosno šalju tu energiju iz baterije u mrežu u trenucima kada je to pogodno. I na taj način sarađuju u stvari sa mrežom. Podržavaju je, pošto jedan od argumenta je da, da kažem, proizvođači, građani u stvari destabilizuju mrežu, ovde u stvari oni funkcionišu potpuno u drugoj ulozi. Možda je interesantno reći, evo baš sam danas gledala, prošle godine u Holandiji bilo 623 energetske zadruge sa oko 100.000 članova i u prvih 7 godina je taj rast bio jako veliki, pa je onda sada, da kažem, se stabilizovao, ali je bilo jako veliki broj koje su se pojavile u tih prvih 7 godina. Da, znači, postojalo je veliko interesovanje, a koliko Holandija ima stanovnika, otprilike možemo da... 17 miliona. Da. Znači, sasvim jedno pristojno interesovanje sa strane građana i, mislim, ovo kad ste ispričali sad kako to izgleda, odeš u IKEA-u, doneseš kući, sam postaviš, stvarno zvuči nekako kada znamo kako to kod nas je bilo i kada čitamo onaj vaš, to je intervju sa vama i kada gledamo tu emisiju od pre nekoliko godina, stvarno deluje kao neka dva potpuno različita univerzuma. Pa da, zato što možda je važno reći da je snaga, na primjer, te elektrane naša 2 kW, u stvari jedan fen za kosu, kada se uključi. I da li vam neko traži kada kupite fen za kosu, da vam dolazi instalater da vam instalira, mislim, ili da vam postavi frižider? Ne, mislim, to sada svako ko samo se uključi u struju i koristi. Tako da na neki način, u stvari, to je paralela i na taj način funkcioniše.
Da. A pomenuli ste sada kako zapravo u Holandiji se neki javni prostori daju na, da kažem, korišćenje i na uslugu građanima. Nešto slično zapravo ste vi, Slobodane, kroz zadrugu Sunčani krovovi Šapca realizovali u vašem gradu. Da kažem, približno na tom tragu je. Da li možete nam ispričati malo više od toga kako ste pokrenuli inicijativu Solarni krovovi Šapca, kakvo iskustvo bilo do sada i šta ste naučili iz svega toga? Da, preciznije rečeno, pokušali smo i onda nas je omeo situacija sa COVID-om i sve ostalo što se to dešavalo, pa nismo uspjeli da napravimo sledeći korek. Jel? Energetska zadruga u Šapcu Sunčani krovovi je osnovana u novembru 2019. godine. Tu sam malo pomagali kolegi iz UNDP-a i kolegi iz Zelene energetske zadruge iz Zagreba sa njihovim iskustvima i uz neku njihovu prenos nekih znanja i generalno funkcionisanja zadruga. I upravo ideja energetske zadruge, kažem, ja sad dolazim iz javnog sektora i upravo ovo što Ana rekla, da energetske zadruge budu, da energetske instalacije, te fotonaponske instalacije budu postavljene na javnim zgradama, na javnim krovovima, gde će građani koji nemaju mogućnost da urade na svojim krovovima zajednički investirati neku malu količinu novca, da li je to 50 evra, 100 evra, i učestvovati u izgradnji energetske zadruge i onda koristiti benefite. Što znači da sam taj, e sad, tu je puno očekivanja bilo zakona o obnovljivim izvorima energije, koji prosto to nije doneo, to rešenje, i to se nije desilo, i onda smo mi morali, kako da kažem, malo da taj zakon zaobiđemo. I na kraju krajeva model koji je upravo ovaj o kojoj Ana pričala i ovo što mi hoćemo da uradimo u Šapcu je takav da taj zakon o obnovljivim izvorima energije praktično nema ni potreban. Znači, jedna grupa ljudi koja želi da investira u energetsku zadrugu, odnosno u to fotonaponsko postrojenje, daće tih 50 ili 100 evra i napravit će postrojenje fotonaponsko, a onda će javni sektor, recimo toplana, mi kao toplana ćemo onda rentirati, kao što bi rentirati automobil, recimo, ili neki osnovno sredstvo i tako dalje, mi ćemo rentirati tu njihovu opremu, postaviti na svoj krov i sami proizvoditi električnu energiju za svoje potrebe, pri tome nam ne treba licence i ne treba nam nikakva komplikovana procedura, a onda ćemo tim građanima, toj grupi građana, odnosno energetskoj zadruzi koja je to uradila, plaćati rentu. Ali plaćat ćemo onoliko para koliko za dinar jedan manje ili za vrlo neki mali procenat manje nego što bi nas koštala električna energija koju bi kupovali od Elektroprivrede. I na taj način bi bili zadovoljni jedni i drugi. Znači, mi bi napravili određenu uštedu, a građani bi onda imali mnogo bolje cene nego što bi to imali sa snabdevačima s kojim bi pravili ugovor, jer ne bi bilo to razlik 50 tih 20, 30, 40% nego praktično bi plaćali naše cijene. I to i tekako ima smisla. Evo sad čujemo da električna energija košta 100, 120 evre po megavat satu, možda i više će koštati po megavat satu, tako da znači sad ti ljudi koji su udružili energetsku zadrugu sad dobijaju daleko više novca i daleko brže se ta investicija plaća, čak će moći i da zarade ako pravimo neki dugoročni ugovor. To je bio koncept koji smo mi pravili i očekivali smo da velika grupa, da što više ljudi uključimo, jer mi kao toplana imamo konkretno 8000 korisnika u Šapcu i voleli bi da ti ljudi koji plaćaju nama usluge grejanja, da oni s jedne i druge strane budu oni koji proizvode električnu energiju i da to bude dvosmerna komunikacija, da mi njima onda plaćamo tu struju koju proizvede, da i oni imaju neki koristi od nas. Sistem smo dalje, taj koncept smo dalje razvijali. Naravno, u gradu ima 350, samo jedan sa 350 javnih zgrada i eto 350 krovova gdje građani mogu da investiraju. Znači, tu su javna preduzeća, vodovod, na primjer, koji je idealan za takve stvari, zašto postoji pumpno postrojenje koje se ne gase i tako dalje. Hteli smo dalje da proširimo priču koristeći malo iskustva nas starijih. Nekad su postojali takozvani samodoprinosi, pa crowdfunding kampanje koje sad se koriste su u suštini vrlo lično te samodoprinose. I primjera radi, mi sad pokušamo da razvijemo jedan projekat u gradu gde će tih 8000 korisnika da da neki novac da bi mi napravili postrojenje, spregnuto postrojenje toplotne pumpe i fotonaponskih kolektora. I recimo na postrojenje za pričišćavanje otpadnih voda imamo mogućnost da napravimo toplotnu pumpu snage 6 MW, njoj bi odgovaralo 6 MW fotonaponskih kolektora i mi bi 40% toplotne energije koji se koristi sistem daljinskog grejanja proizvodili iz obnovljive energije besplatno, u suštini posle nekog kratkog vremenskog perioda kad se taj novac plati. Bilo bi dovoljno da svaki od tih 8000 korisnika u prosjeku da po 750 evra i da onda praktično oni koji su, kako kažem, u prosjeku, koji su gde su zgrade neizvorne i troše puno energije, oni će imati recimo prinos od 100 evra godišnje i njima vratit će za 7-8 godina novac koji su uložili posle sledećih 20 godina, imaće besplatnu energiju u tom iznosu koliko su učestvovali.
Oni tamo, građani koji imaju dobro izolovane kuće, koji imaju termostatske ventile, gde je potrošnja 48, 50, 51 kWh po kvadratnom metru, oni praktično neće ni plaćati varijabilni deo, nego će plaćati samo fiksni deo, jer će ova proizvodnja energije pokriti potpuno taj njihov varijabilni deo. Njihovi računi bit će manje od 200 evra za stan od 60 kvadrata za godinu dana. Eto vam priče. Znači, imat ćemo građane Šapca koji su jedna velika energetska zadruga, koji su prozjumeri posredno na taj način, bez zakona koji sad postoji, imat ćemo tu planu koja će 40% minimum obnovljive energije koristiti u sistemu daljinskog grejanja i imamo situaciju gde je grad Šabac postao potpuno zelen grad. Želimo vam sreću u tim naporima i vrlo su ambiciozni planovi, ali očigledno je da postoji način, čak i kada zakon ne favorizuje neka rešenja koja bi bila dobra, da postoji način da se ipak dobra rešenja i ostvare. Ana i Đorđe, ja sam vas htela da pitam, ako možete da nam podelite malo više i aktivnosti vaše energetske zadruge. Vi ste nedavno organizovali drugi po redu, ako se ne varam, kurs Solar tehnika narodu. Kakva su vaše iskustva sa tog kursa? Ne znam ko bi voleo više da ispriča i generalno kakvi su vaši planovi, šta je sledeće na planu za Elektropionir? Pa da, u pravu ste. Mi smo sad u oktobru je bio taj drugo izdanje Solar tehnike narodu i ideja jeste u stvari da građanima približimo ne samo priču o zakonima koja jeste u suštini važna, jer ceo taj elektroenergetski sistem je javno dobro i ako želite da učestvujete u njemu na koji god način, treba ispoštovati postojeću regulativu. To je bila jedna od tema, još bilo je tema u smislu da šta su u stvari, zašto mi to želimo u stvari da radimo. I to je isto još jedan od onih, da kažem, važnih odluka kada neko i hoće da postane član zadruge, šta time želi da uradi. Da li znači želi da snizi troškove svoje ili možda želi da učestvuje u klimatskoj akciji. Da li je to lokalna, nacionalna ili globalna. Znači gde vi sa učlanjenjem u zadrugu i kroz Slobodan je pominjao crowdfunding, znači ideja jeste da u nekom momentu Elektropionir ima i tu zadružnu elektranu, gde bi vi sa nekim praktično udelima koliko god možete da investirate, dobili taj moment da učestvujete u klimatskoj akciji. Tu ste, vidite šta se radi, učite zajedno sa nama i sa ostalim članovima zadruge ili investitorima i to je da kažem bio kurs. Sledeći imamo isto, još možda planiramo i detaljnije da razrađujemo neke detalje, ali smo imali i priču o tome da vi kao neko ko je zainteresovan, imate kuću, krov, šta god, znači dođete sa pitanjima kako da prođem celu ovu proceduru i to smo sve pokrili sa kursom, kako ta elektrana treba da izgleda, znači što se tiče tog projektnog dela i imali smo i obilaske elektrana koje su stvarno, ono da kažem, instalirane i rade. Jeste htjeli možda nešto da dodate? Pa mogu da dodam, mislim da je u stvari bilo drugo izdanje kursa, prvo izdanje bilo da kažem neko test, neka vrsta testa izdanja koje nigde nije ni objavljeno, nego samo ljudi koji su se nama direktno javljali, koji su nas nalazili raznim kanalima, njih smo pozvali na prvi izdanje kursa, ovo drugo je bilo malo javnije, gde smo opet pozvali sve ljude koji su se javili ili, na primjer, na našoj Facebook stranici. Imali smo 30 učesnika, 30 polaznika. Kurs traje nekih 10 sati, sve ukupno. Bilo je 9 tih različitih sesija. Predavači su bili i članovi Elektropionira sa svojim iskustvima i ljudi koji nisu članovi Elektropionira, koji se profesionalno bave, mada se i neki iz Elektropionira profesionalno bave ovim temama. I da, ima ta dva dela od kojih se drugi još nije desio, koji će biti u stvari prozjumerska klinika sa, znači, tim detaljnim prolazom kroz primere. A osim toga, da, kao što je Đorđe rekao, u pripremi je i zajednička elektrana. U stvari, nadamo se da ćemo raditi jedan zajednički projekat sa sunčanim krovovima, dve energetske zadruge, gde ćemo u stvari
prolaziti kroz te različite korake, kako da pripremimo investiranje i zajedničku elektranu. To je jedna od stvari koje se bavimo, a ono što isto se nadamo da će biti moguće, za sada pravno ne još, je u stvari kako povezati te sve male prozjumere i njihove krovove u jednu veliku virtualnu elektranu, gde u stvari mi kao zadruga funkcionišemo na raznim mini lokacijama i povezujemo se na taj način, i gde ovi članovi zadruge su i proizvođači, a s druge strane mogu da budu i potrošači te energije koje se u okviru, da kažem, toga proizvodi. Samo da dodam, da ne bude da smo mi ovi suvi teoretičari, jel? Znači, ima na svom krovu, ima tu malu elektranu, na toplani da bi održali tenzije i da bi praktično ovu priču držali u fokusu javnosti. 2020. godine na krovu toplane je postavljena 3 kW elektrana koja radi u mostarskom režimu i pokriva proizvod električnu energiju za računare, za neko osvetljenje, potpuno nezavisno od ove mreže, znači radi potpuno izolovano. Danas i juče se postavlja još 2 male solarne elektrane na javnim zgradama u gradu, jedna je 5 kW, jedna je 10 kW, to su centar za stručno savetovanje, jedan deo grada koji bi želimo da pretvorimo energetski nezavisno ostrvo. I tamo postoje i ovi sistemi da ide direktno u mrežu, da se ponašaju, da simuliramo rad prozjumera, ali postoji i baterijski sistem da će na toj manjoj elektrani neka količina energije biti skladištena u baterijama. Grad Šabac je trenutno jedina lokalna samouprava koja u svojoj floti ima električni automobil. On se puni na toj lokaciji, koristi se na toj lokaciji na Aziji. Tako da mi nismo realizovali do kraja priču o energetskim zadrugama. Đorđe ima, izvinjam se, Đorđe ima svoju naravnu elektranu, ali kako se zove, i mi smo radili nešto na tu temu da bi prosto ovu priču držali u javnosti, da se ne zaboravi, jer ipak smo mi načinili, potrošili smo neku unutrašnju energiju, nešto smo radili, napravili smo neke aktivnosti da se priča ne bi zaboravila. Nažalost, desilo se ovo što se desilo, pojavila se ova pandemija, vi ne možete komunicirati s ljudima, ne možete neke normalne stvari da radite, došlo je do pada neke privredne aktivnosti i prosto to nas je omelo. Evo, 2 godine mi praktično ne možemo da mrdnemo zato što prosto ne možemo da se organizujemo, ali ipak smo vodili računa da se nešto dešava. I iskustvo, i postoje neka iskustva. Đorđe, imao si iskustvo sa svoje strane, ja pratim ovo što se dešava kod mene na ovoj strani, znam otprilike kako se ponaša, tako da učimo na malim stvarima. Znači se je mnogo bolje učiti na malim investicijama, malim objektima, pa kad dođe ta od 6 MW, onda ćemo valjda neke stvari znati, pa nećemo praviti greške. Bolje napraviti grešku na 3 kW nego na 6 MW. Mislim, to je... Zato Ana jedina je zamolila da je potpišemo prozjumer pionirka, ali ja bih rekao zapravo da svi koji sedite ovde ste pioniri na taj način, zato što ste prvi krenuli u tu priču i nadam se da ljudi koji nas sada gledaju, a i mnogi drugi kako vreme prolazi će na osnovu vaših iskustava i onoga što ste vi naučili dosta lakše i brže prolaziti kroz sve ove korake, ali neko uvek mora da napravi taj prvi korak. Mi imamo sad, imamo i neka pitanja su nam stigla sa interneta, imamo i neka pitanja koje su nam građani postavili pre samog događaja kroz jednu anketu koju smo sproveli. Na dosta od tih pitanja smo zapravo odgovorili kroz vaše izlaganja, hvala vam na tome, ali jedno pitanje nismo pokrili, a koje mislim da je zanimljivo i koje se često pojavljuje, to je koliki je rok panelima koji se postave, i šta se dešava sa njima, ko plaća odlaganje kada oni više ne posluže svoj svrsi i tako dalje. Znam da je ovo teško pitanje, pošto još uvek nema puno panela kojima je istekao rok, ali šta se očekuje od prilike, ne znam ko bi volao... Pa evo da probam, mislim, i ti već si manje više i odgovorio na to pitanje. Mislim, u Srbiji je, ako se ne varam, možda prva solarna elektrana postavljena pre 11 godina, 2010. Znači, ima još dosta vremena do toga i ja iskreno nisam čuo da se neko tim pitanjem ozbiljno bavi, ne kod nas, nego generalno u svetu. Ono što je tu, ne znam da li je to zabluda ili šta, ali ne, paneli nemaju rok trajanja. Paneli mogu da traju za uvek, praktično su neuništivi, i nakon tih 25 godina oni samo imaju, mislim samo, nije to samo, oni imaju nižu efikasnost od one koja je bila kada ste ih ugradili. Ali ako je period otplate 7, 8, 12, 13 godina, mislim vas u 25. godini uopšte ne zanima, vi ste otplatili svoju elektranu i ha haj,
ona može tu da stoji. Pominjali smo na početku razgovora te nove tehnologije. Vrlo je verovatno da kada nova generacija panela dođe sa možda nekom efikasnošću 30%, bit će logično da ih zamenimo. Ili će oni da odu ono u neke druge delove sveta ili naći neke druge aplikacije gde možda nije bitna ta efikasnost. Jer oko efikasnosti je najvažnija stvar u stvari koliko imate prostora. Ako imate malo prostora, vi ćete da gledate da uzmete što efikasnije panele, to će malo više da košta i na kraju treba uraditi tu neku računicu. Ako imate prostora dovoljno, možda ta efikasnost neće biti, taj manjak efikasnosti neće biti nikakav problem. Da. Mislim, to je dosta zanimljivo. Mislim da smo mi jednom prilikom baš i diskutovali da zapravo postoje mnoge aplikacije u prostorima gde uopšte nema struje, gde nije ni dovedena struja, gde svi ti paneli kada im opadne efikasnost mogu da nađu svoju svrhu. Imali smo još jedno pitanje, samo ćete mi dati momenat da ga pročitam sa telefona, pošto mi tako šalju. A to je sledeće. Maja Ilijev pita, nju konkretno zanima da li se jednom prosečnom domaćinstvu sa željom jednostavno da misli zeleno i da doprinese ovoj i lokalnoj ili globalnoj borbi za čistu energiju, za čist vazduh, za sprečavanje klimatskih promjena, da li se isplati na kraju i da postave panele na svoj krov? Ja mislim da smo delimično odgovorili, ali hajde da ovako na direktno pitanje probamo da damo. Pa ovde, mislim, sa tom i sa tom idejom u stvari nije bitno koliko se brzo isplati, ali da, naravno, može da se isplati i sve zavisi, kao što smo rekli na početku, od toga koliko žele da pokriju svoje potrošnje, ali taj neki period od 7-8 pa do 12-13 godina je taj neki period u kome se, da kažem, investicija vraća, zavisi od toga koliko domaćinstvo troši. Znači, na kraju se u svakom slučaju isplaćuje, samo je pitanje posle koliko vremena. Da, ali ja mogu da kažem, evo, iz uloge nekoga ko koristi svakodnevno tu energiju, potpuno vam se promeni način razmišljanja od toga kada trošite energiju. Naprimer, veš peremo samo preko dana, samo kad je najbolji ono period osunčanosti, rernu takođe, pošto nam je ta faza, da kažem, uključena, znači, usisavanje, sve te neke aktivnosti, da se odmah ta struja iskoristi. I jako je, ono, jako promeni način razmišljanja u potpunosti, funkcionišete drugačije. Super, odlično. Imamo vremena za još jedno pitanje, pošto smo kasnili sa početkom par minuta, tako da ja bih iskoristio još jedno pitanje posljednje da postavim, a to je koliko zapravo, kada pričamo sada o fotonaponskim panelima, tokom zime kolika je proizvodnja struje, koliko oni mogu da proizvedu i pogotovo ako pričamo o nekom, jedan čovjek je pitao konkretno u Sremu, koji je pomalo maglovit, da li se isplati tokom zime da imate paneli ili je to samo neka letnja priča, da kažem? Pa evo, moje iskustvo, kažem, evo, možda Jan i Đorđe da kažu šta je su njihovo iskustvo. Kod mene je taj fotonaponski sistem 3 kW. Prekjuče je bio onako vrlo tmuran dan, bilo je jako oblačno, mračno i ta 3 kW su proizvodile neke 50 W. Mislim, kažem, to jeste za to. A opet, ako se vratimo na ono, naša geografija kaže da punim kapacitetom, nominalnom snagom, može da radi 1050 sati u toku godine. I zahvaljujući ovoj priči sa prozjumerima, znači onda kad imate više, da biste da sačuvate negde pa ćete koristiti, to znači da taj sistem od 3 kW proizvede negde oko 3100-3200 kW sati električne energije tokom godine. To vam je proizvodnost. Sad nije ni bitno više ako ste prozjumer, da ćete to zim ili ćete leti da radi, imate gde da čuvate tu energiju, tako da to gubi neki, kako kažem, važnost to pitanje. A sa druge strane, opet, panel najbolje radi u januaru mesecu, kad je temperatura ispod nule, debelo ispod nule i kad nema oblačka nigde, onda ima najveću efikasnost zato što je okolni vazduh hladi, onda je najveći stepen korisnosti i onda najviše proizvede električne energije, ali taj dan zimski traje vrlo kratko, ima malo tih zimskih dana, tako da on zimi najbolje radi, ali nema dovoljno resursa, a leti je on mnogo slabiji, mnogo neefikasniji, samo ima puno više svetlosti i puno više dana kada on može da se koristi.
da kažem još jedan put, i bitna je stvar da ako ste prozjumer, onda vam ovo pitanje potpuno postoje nebitno. Znači, vi ćete proizvesti koliko ste proizveli, koliko imate kapaciteta, to ćete negde sačuvati. Bila je reč, malo pre rečeno, akumulacija. Jel? Znači, zakon dozvoljava da vi akumulirate, da se čuvate neku količinu energije, ali nažalost, on kaže samo svoju, što je sad gubi smisla. Zašto, recimo, sistem elektroenergetski kad se balansira, on recimo noću nemate neko veliko opterećenje i onda se ga, turbine se polako usporavaju, izvori se isključuju i tako dalje. Međutim, oni bi mogli da rade celu noć sa nekim kapacitetom i struje tad jeftinije i malo opterećenje i tu energiju bi vi čuvali u nekim akumulatorima, skladištima i tako dalje. I u toku dana, u momentu kad su pikovi, bi onda vratili u mrežu i spasli bi energetski sistem i rešili bi pitanje da li su nam potrebno, odgovor, da li su nam potrebne toplane na ugljen ili nisu. Da se razumemo. Znači, ima puno stvari koje ovaj sistem može da uradi i treba na taj način razmišljati. Svaki sistem ima probleme, svaki sistem ima slabe strane i tako dalje, ali to je tako pa je tako. Znači, naše je da iskoristimo dobre strane sistema, a ne da se, zato što smo naišli na neku prepreku, odustanemo na prvu prepreku i nađemo podustenu. Tehnologija ide napred, sve ovo ide napred, znači, pred nama je zelena neka budućnost, jel? I sve ove priče vezane za fosilna goriva će ostati daleko i zna samo pitanje vremena kada će se desiti. I još jedna bitna stvar. Što pre to bolje. Energija, moram i to ovako vrlo jedno interesantno, kako se zove, istraživanje koje su napravili Amerikanci svoje vremeno kaže da ljudi koji imaju solarne panele na svojim kućama su politički aktivniji. Ne znači da su opredeljeni za neku stranu, nisu oni ni demokrate, ni republikanci u prednosti, nego prosto. Ti ljudi su društveno aktivni, više učestvuju u dešavanjima zajednice i više doprinose zajednici da mrda napreduje. Zato je taj možda, kako da kažem, grupa, ciljna grupa ljudi koji koriste solarne panele jako interesantna, jer ona je ta koja vuče neko društvo napred. I to treba imati na umu. Hvala puno. Hvala svima na gostovanju i na vremenu koje ste izdvojili. Hvala vama koji ste nas gledali danas. Nadam se da vam je bilo interesantno, da vam je bilo korisno. Ja bih ponovio da ćete imati prilike da snimak ovoga pogledate ponovo na Facebooku ukoliko budete želeli. Dosta toga je zanimljivog rečeno, dosta toga korisnog, tako da ovo može biti neki resurs koji će se koristiti i u buduće kada neko bude hteo da se prisjeti onoga o čemu smo pričali. Ja se vama zahvaljujem još jednom svima i zaista verujem da, s obzirom na to kako se stvari odvijaju, da će biti prilike i da pričamo o tim malo kompleksnijim stvarima koje ste vi, Slobodane, sad pominjali, da će to doći na red kao tema u Srbiji, što će to značiti da smo počeli da napuštamo prljave energente, a da smo počeli više da koristimo one koji su čisti. Hvala svima i prijatno večer. Doviđenja.